Доволі сіки. Дай си. Aj spávaj si, Siekamo, spáva Stáš. O, blago. Sve cure spávaju. Jesu lijepe seke tvoje? Je li lijepa? Je li lijepa seka? Je li ti lijepa seka? Ljubi seku, nisi je ljubila? Ljubi seku. Kako Stasa ljubi seku. Je li draga seka? Je li najdraža? Najdraža. Polako, sine. Šta je, bebo? Polako, sine. Ajoj. Možeš li se namjestiti? Šta radi seka? Kašlje. Kako seka kašlje? Jesi je ljubila? Bravo. Bravo. Aj kaži mami bye bye. Aj ljubi. Poljubac mi daj. Hvala. Koliko voliš seke? Koliko voliš? Joj. Nemoj zgaziti seku. Halo. Dobar. Tako. Bravo. Bravo, Anastasija, bravo. Hoćeš spavati sa sekama? Tako, spavaj. Spavaj sa sekom, spavaj. Je ti malo tu? Stašo. Laku noć. Bye bye, Stašo. Šta je to? Šta je to? To sekina noga? Jao, jel voliš seke? Lijepa noga. Aj daj mi poljubac. Hvala. Ćao, Stašo. Bye bye.